druženje ovoga jutra. Dobro jutro, poštovani gledalci. Dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Pratite emisiju Uz jutarnju kafu. Ovo je posljednja emisija Uz jutarnju kafu pred beogradske izbore, tako da ćemo se potruditi u narednih dva sata da ih provedemo kvalitetno, da pričamo o Beogradu sa ljudima koji su kompetentni da govore upravo na tu temu, ali pričat ćemo nešto kasnije o izborima u Boru, obzirom na to da se oni i tamo održavaju. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-2650-485 i broj linije će biti otvorene sve do podneva, tako da eto, ukoliko imate neko pitanje, sada je prilika da postavite i ukoliko imate neku nedoumicu, sada je prilika da je rešite, obzirom na to da eto, ostalo još malo vremena do izbora. Pre nego što vam predstavim moju gošću, mi ćemo da čujemo evo, šta su rekli o Beogradu neki viđeni i slavni ljudi. Nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije, poštovani gledalci. Dakle, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-2650-485. Meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružila Tatjana Pašić, bivša zamenica gradonačelnika. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Evo, dobro sam. Kako ste vi? A vas nekad pita neko kako ste? Pa, retko kada vam iskreno kažem, ali hvala vam na tom pitanju i dosta se dobro osjećam. Evo, nekako i mi koji pratimo sve vreme ovu kampanju, čekamo da vidimo kakvi će biti rezultati. Šta vi prognozirate ukoliko uopšte mogu da se donose bilo kakve prognoze sad? Ne bih ja mnogo prognozirala. Mislim da ću mi uspeti da pobedim na ovim izborima i mislim da je ovo pravi trenutak za to. Svi su jako nervozni, a večeras imamo izbornu tišinu. I mislim da je poslednji dan onako potpuni haos. Od jutros predsednik države ne silazi sa televizije
I jednostavno ovo ludilo, da kažem, mora da prestane i ja se nadam da će se u nedelju taj trenutak i desiti. Da, predsjednik, evo, sve vreme, znamo kom intervju govorite, priča o tome da mržnja ne može da pobedi, da je opoziciju... Ja se potpuno sa njim slažem. Ja se slažem sa njim da mržnja ne može da pobedi, jer ova količina mržnje koju projektuju ljudi sa vlasti, govor mržnje kojim se služe, naročito sada u kampanji, ali i inače, koji je izazvao najstrašniju agresiju u ovom društvu na svakom nivou, znači od onoga kad izađete na ulici pa nadalje, da vi ako imate bilo kakvu kritiku ili ako ne mislite isto kao oni, vi ste odmah meta, vi ste odmah žrtva najstrašnijih laži, najstrašnijih naslova na svim stranicama dnevnih novina, na televizijama, da ja to do sada nikada nisam videla i mislim da je to poražavajuće. Nema više političkih neistomišljenika, već smo se pretvorili u društvo koje ima političke neprijatelje, je li tako? Svako ko vam je na neki način pretnja da će vas možda skinuti sa vlasti, za vas je automatski neprijatelj. Pa ja ne znam da li oni znaju da je... Ne za vas, Tanja, ali... Naravno, ali ja ne znam da li znaju da je vlast promenjiva, kao i sve stvari u životu. Danas, sutra, preko sutra dešavaju se promene. Neki su ljudi na vlasti, pa nisu, pa... O tome mora također mnogo da se razmišlja. Dolazimo u situaciju da ne smemo da kažemo šta mislimo, da ako je to suprotno od onoga što je njihova politika i viđanje stvari, odmah smo neprijatelji, što ja mislim da je potpuna neistina i da jednostavno tako ne sme da bude. Jer recimo, ja sada ne smem da kažem da tamo gde je Beograd na vodi postoje dve zgrade koje su nedovršene i ništa više. I ne smem da kažem da one ne mogu da budu useljene u martu, danas je 1. mart 2018. godine, zato što objektivno one ne mogu da budu useljene, nemate ni stakla na zgradi, gorela je fasada pre neki dan. I ako ja kažem da ne postoji Beograd na vodi kao što ne postoji i vidim to što vidim, to znači da sam ja neprijatelj ove vlasti, ove države, ovog naroda, Beograđana, svih. I pretpostavljam da širite i mržnju i tako dalje. Pa uz to sve ide ceo taj paket. Taj paket. I ja se sad pitam da li smo mi sebi dozvolili da slušamo njihove laži i obmane ili da uključimo mozak, da zdravorazumski razmišljamo i verujemo svojim očima. Ja sam odlučila da verujem svojim očima i nisam nikome neprijatelj. Da li je projekat Beograd na vodi najsporniji projekat u Beogradu u ovom trenutku ili postoji nešto što biste takođe istakli? On se najčešće pominje. On se najčešće pominje zato što je to kolosalni projekat i naravno najveće malverzacije su upravo moguće u okviru tog projekta. Tu je zauzeto na stotine hektara najvrednijeg zemljišta u Beogradu i samim tim obećavane su investicije od 3,5 milijarde dolara itd. Mi od toga nemamo ništa i zbog toga jeste najsporniji. Ali evo, predsjednik Vučić kaže, rekao u svom obraćanju, mislili su da neće doći do realizacije projekta Beograd na vodi, došao je do toga. Isto tako sada obećava metro, vodeći se tom parolom za sve one koji možda ne veruju da će se metro izgraditi. On kaže da u vreme kada je gospodin Dragan Đilas bio gradonačelnik nije bilo moguće izgraditi metro i da je to jedini razlog zašto mi sada nemamo metro. Zašto nije bilo moguće? Nisam ga pitala, nikad mi nije došao u gost. Samo sam slušala šta je pričao na konvenciji. Ali dobro. Pa mi smo imali plan da to bude moguće da izgradnja počne 2016. godine. Znamo da smo imali taj studiju izvodljivosti, da smo sa Francuzima potpisali ugovor, da smo obezbedili novac jednim delom od Francuske države, jednim delom od evropskih banaka, da se naprave projekte i krene sa prvom
prvom linijom metroa, koja bi naravno išla iz delova grada kojima žive ljudi. I to je... To je nekako tako logično. To je nekako tako logično i ne znam, ja sam i bila u mnogim gradovima Evrope, a i svuda ćete vidjeti da kad uzmete onu mapu metroa, on prolazi kroz najnaseljenije delove grada. Naravno, te linije se kasnije produžavaju ili se dodaju nove u zavisnosti od toga kako se grad razvije i kakve su potrebe građana. I taj metro je trebalo da bude napravljen, znači, od Novog Zemuna, preko Novog Beograda pa do vrha Ustaničke ulice i druga linija od Vidikovca do Karaburme, da bi se ukrštale negde kod Pravnog fakulteta. Međutim, pošto je Dragan Đilas smenjen sa vlasti, od toga se ništa nije dogodilo i niko naravno nije želeo da taj projekat, takav kakav je bio, nastavi. I mi bismo sigurno napravili već neki pomak, jer nije sada u interesu Beograđana da vi, kako ko dođe na vlast, tako pravi novi projekat, nove trase, nove linije. Jednostavno, moralo je da bude drugačije. Vidim sada da se potpuno neki novi koncept pravi od metroa koji ide iz Makiškog polja do Ade Huje. To je prosto nešto neverovatno. I sad ja opet moram da, mislila sam da se danas sa vama šalim, s obzirom da ulici dalje nisu potpuno očišćene, mada prolazi se, dobro je, da vam javim da sam stigla metrom ovdje u vašu emisiju, jer stvarno je neverovatno da vi toliko ponižavate svoj narod i sugrađane do te mere da se vi, sad da kažem, sprdate sa takvim stvarima, da prodajete karte za metro koji ne postoji, niti će početi da se gradi uskoro, niti će biti ono što je građanima Beograda potrebno, i da ljudi u to veruju i da ljudi, ja ne znam da li neko pomisli da stvarno ta karta koju vi kupite u tim njihovim, nazovi, kioscima i ove reklame u autobusima i sređenim beovozovima, stvarno mogu ljude da navedu na to da mi imamo metro, ili da će u najgorem slučaju taj metro, evo, sutra da se otvori? Pa ne, ja mislim da to baš i nije moguće, ali vidite da postoje ljudi koji... Znate, vređati inteligenciju ljudi, mislim, prosto je, malo je previše. Da, evo da ponovim broj telefona na koji nam se mogu javiti naši gledalci. Uskoro ćete ga vidjeti na vašim malim ekranima. Dakle, 011-265-0485. Tema su beogradski izbori. Ukoliko želite nešto da pitate, kažete, iznesete vaše mišljenje, svakako to možete učiniti tako što ćete nam se javiti na dobro poznati broj telefona. Evo, uskoro ćete ga vidjeti na vašim malim ekranima. Sad, postoje ovdje neke prognoze. Evo, Dnevni list danas, ja nekako njima baš verujem u odnosu na neke druge listove. Dobro, jedan od retkih dnevnih listova, možda jedini, gde možete objektivno da vidite šta se i kako dešava. Da, i prognoze su različite, mada evo, predizborno istraživanje kaže ovako: Đilasu Vračar, Vučiću i Šapiću Novi Beograd. Sad, kako se vama to čini? Vi znate kako je bilo u ono vreme, znamo da je Dragan Đilas na Vračaru uvek dobro prolazi, eto da tako kažemo. A da sa ne druge samo strane... Dragan Đilas, Vračar tradicionalno ima demokratsku, da kažem, vlast i nasilnim putem je to promenjeno na Vračaru. Pretpostavljam da ovo važi za Novi Beograd, s obzirom to mislim da je gospodin Šapić dobar predsjednik opštine Novi Beograd i da su građani zadovoljni. A možemo li da se podsjetimo, mi smo malo čas pričali o jednom lošem paketu, ali da se ovoga puta podsjetimo građane kakvi su to bili dobri ti bebi paketi, o njima smo pričali prošli put, ali valja malo, ne gledaju nas uvijek isti gledalci, to je tako, tako da podsjetimo ljude šta su sve imali u vreme dok vi to najbolje znate, možda najbolje i možete da nam objasnite, da nam osvežite pamćenje. Koje su sve beneficije imali kada je Dragan Đilas bio gradonačelnik, šta će se sve vratiti, a šta će se sve novo dogoditi? Ono što je centralna tema našeg programa sada i ono što je bila centralna tema našeg programa i onda kada smo bili na vlasti u Beogradu, su bili ljudi i briga o ljudima.
Među prvim merama koje je tada, kada je postao gradonačelnik Dragan Đilas uveo, jeste da trudnicama damo taj dodatak do pune plate kada su na bolovanju. Imale su 65% plate kada odu na bolovanje. I onda je uvek bio problem ženama koje imaju malu platu, recimo da odu na bolovanje u trećem ili četvrtom mesecu trudnoće, čak i ako moraju i ako imaju, ne mogu svi da rade do kraja trudnoće. I stvarno ne bi bilo u redu da zbog toga nemaju dovoljno novca i da ne mogu da budu, da kažem, opuštene i da svoju trudnoću iznesu do kraja. Znači, to je bila prva mera. Mi smo posle toga i porodiljama odredili pomoć, porodiljama koje su nezaposlene i one koje imaju niska primanja, dobijale su takođe dodatak. Onda smo shvatili da je puno bračnih parova koji ne mogu da dobiju decu i da je vantelesna oplodnja nešto što je jako skupo i što im ne omogućava da ulaze u te procedure. Tako da smo obezbedili prvi, drugi, pa onda i treći pokušaj vantelesne oplodnje. Dobili oko 100 dece iz tih pokušaja i to je nešto što je... Na što ste najponosniji? Što je velika, velika stvar i na što smo najponosniji. Tako da ćemo sigurno nastaviti, ali ovoga puta nećemo ograničavati broj pokušaja. Jednostavno, ljudi, bračni parovi treba da imaju pravo da pokušaju da imaju koliko god dece žele i mogu, čak i oni koji su iz vantelesne oplodnje dobili već jedno dete, zašto da ne dobiju još jedno. Tada su izgrađeni brojni vrtići, 45 vrtića, nije bilo mesta u vrtićima, deca su se rađala i mi smo, ja mislim, potpuno bili i ukinuli tu listu čekanja jer smo konstantno obezbeđivali nova mesta za našu decu. A ovi bebi paketi koje ste pomenuli su također bili vrlo značajni s obzirom da su cena njihova je bila nekde oko 150 evra u to vreme. I to su bili paketi u kojima su bile konkretne stvari. Tu nije smelo da bude reklamnog materijala ili nekih uzoraka ili nečega. Znači, konkretne stvari, jedno celo pakovanje, pelena za decu i pamučnih i ovih drugih, benkica, peškira, prekrivača, torbe za mamu neka kozmetika, isto to i za bebe. I to je bio paket koji je roditeljima, kad iđu iz porodilišta, stvarno omogućavao da narednih 10-15 dana ne razmišljaju o tome šta će i kako će da se snađu, jer mame nisu baš u stanju da funkcionišu najbolje par dana posle porođaja, sigurno, a tate su uvek zbunjene. I uvek je tu potrebna neka pomoć, ne znaju šta im treba, kako. I ljudi su bili prezadovoljni tim paketom i mislim da je to nešto što bi takođe trebalo da se vrati. Taj paket mislim da postoji u nekom obliku koji je potpuno drugačiji. Ima nekih plišanih igračaka i nekih uzoraka unutra. Znači, ne nešto što je stvarna pomoć. Besplatni udžbenici su bili ono što smo mi takođe uveli, i to ne jedan paket knjiga, ne komplet knjiga, nego dva, da bi đaci u onim ormarićima koje smo takođe napravili u skoro svim školama mogli da služe da se ti kompleti knjiga ostave u tom ormariću, da imaju u školi jedan komplet udžbenika, a jedan kod kuće, da ne bi torbe koje su u tom trenutku bile teške, negde oko 6 kg za đaka prvaka, što je potpuno neverovatno. Dete koje ima 20 kg vuče torbu od 6 kg. Tako da sve smo mi to uradili. Evo, danas baš, kaže predsjednik, nema ništa besplatno osim sira u Mišolovki. To je besplatno za ljude kojima grad Beograd to obezbeđuje. Mi te pare koristimo iz budžeta grada Beograda da bismo tim ljudima obezbedili to besplatno. To su pare, naše pare, vaše, moje i svakog stanovnika Beograda, od poreza raznih, kako se već budžet puni, i mi to plaćamo tim parama. To nisu velike pare, je li tako? To nisu velike pare, ali je samo suština. Kako oni troše novac iz budžeta? Suština priča je sledeća. Da li svaki građanin Beograda želi da deo novca koji je inače njegovi koji je ušao u budžet grada Beograda, da za besplatne udžbenike, za bebi pakete,
za subvencije, za dodatke porodiljama i još nekim grupama kojima su potrebna dodatna sredstva, ili mislite da te pare treba da trošimo na jarbole, na gondole, na jelku od 83.000 evra? Ja mislim da je raspodela novca iz budžeta i prioriteti koji se naprave ono što je ključno u ispunjavanju svih ovih obećanja za koja kažu da su besmislena, a ja kažem nisu, zbog toga što smo mi to već radili. Znači, to je sve moguće i mi smo to pokazali da je moguće, i kao što vi sad kažete, to nije, to jeste mnogo para, da kažem, da. Ali to je sve mere koje mi želimo ponovo da vratimo i one nove koje ćemo uvesti, nisu više od 16% budžeta grada Beograda. U to spada još jedna mera, a koja je namenjena mladim ljudima, mladim bračnim parovima koji nemaju gde da žive, a žele da zasnuju svoju porodicu, nemaju nekretninu na svoje ime, da im omogućimo mesečno 150 evra kao dodatak i dopunu za ratu kredita koju plaćaju za stan ili zakupninu za stan. I ništa to nije ni nemoguće, ni neostvarivo, samo je važno da taj novac potrošimo onako kako treba. Mi smo davali sve ovo i veći deo ovoga dok smo bili na vlasti u Beogradu 6 godina, a u tom periodu investicije su bile na najvišem nivou, znači od 33 pa sve do 47% budžeta. Vi sada nemate ništa od ovih davanja za sve ove grupe stanovništva o kojima govorim, a investicije su jedva 10% od ukupnog budžeta. Pa kako nam onda priča da nam je sada bolje? Pa ne, ja sad pitam gde su te pare. Sigurno je nekome koje te pare uzeo mnogo bolje. Eno ih na ukrasima tamo u Knez Mihajlovoj. To je neverovatna sramota. Pritom i kriminal. Pritom, danas je 1. mart, naš grad je i dalje osvetljen. Milioni evra su dati na rasvetu u Beogradu. Svaki dan je nova godina. O čemu mi pričamo? Dobro, ali da se razumimo, da ne shvate možda građani pogrešno, pa da kažu, eto, njima smeta što je Beograd ukrašen i lep. Nikome to ne smeta, ali zna se kada je vreme za novogodišnju rasvetu, ne treba da se stavi u oktobru mesecu i ne treba da traje do marta meseca. Već 4 meseca rasveta stoji. Ona je napravljena, rasveta kao takva, je zamišljena. Tako ja bar vidim stvari. Znači, kad je neka proslava, kad su praznici, kad je nešto lepo, slavi se i tako dalje, vi onda okitite grad, pa se tu promeni neka atmosfera. Svima je naravno bolje i lepše. Turisti dolaze. Pa bi bugarski ili neki drugi. Aj, znate kako? Prošla je i kineska nova godina, i srpska nova godina, i sve nove godine su prošle. Ne znam, možda 1. aprila imamo neku novu godinu. Ne znam šta. Ja mislim da čekamo da prođu izbori. Pa dobro, ne mogu sada da se bave skidanjem te rasvete, to je posao, napravit će se haos u gradu. I ovako je već dovoljno haos. Da. Ako se ne varam, imamo neko na telefonskoj vezi, ali nisam sigurna. Hajde da pokušamo. Dobro jutro. Dobro jutro. Prevarila sam se, dobro. Nema nikoga. Nema nikoga. Dakle, 011-265-0485 je broj telefona na koji nam se možete javiti. Nekako, evo, predsjednik Aleksandar Vučić je rekao da posebnu pažnju je skrenuo na položaj žena i upravo je na završnoj konvenciji pričao o ženama i rekao da nikada nije govorio o njima, evo ja sad parafraziram, ali da eto sada da se žene ne plaše, da će biti u mnogo boljem položaju. Sad slušam vas i pričate kako su žene koje se porode dobijale bebi pakete koje su im oni lično ukinuli. I pomoć porodiljama, i pomoć trudnicama, to su među prvim merama koje su oni ukinuli kad su došli na vlast. I kako sad? A onda imate kampanju da pravite slogan
u vezi sa porastom nataliteta i ženama kažete morate da rađate. Pa čekajte, promašali ste temu. Znači, država je ta koja mora da obezbedi ženama i roditeljima uopšte mogućnosti da one žele i mogu da imaju decu, da imaju od čega da ih izdržavaju i da ih odgajaju i vaspitavaju. Znači, sa sloganima ne možete to da postignete. Ali možete da prevarite određen broj ljudi upravo tim sloganima? Pa možete da to možda bude simpatično. Nekome je to simpatično. Znate, vjerojatno da možete da prevarite. Ali žena najbolje zna da li može, da li treba, da li hoće, da li su uslovi tako. Drugo, imate mnogo mladih ljudi koji su otišli iz ove zemlje. Zašto su otišli? Tamo će da rađaju decu, a ne ovde. Nažalost. Isto tako, Tatjana, imamo i penzionere koji su takođe u nezavidnom položaju. Evo, o tome smo zaista pričali i dolazili su ljudi iz raznih sindikata i govorili o tome kako su opljačkani. Kada je Dragan Đilas bio gradonačelnik, oni su imali tu 13. penziju koja je itekako pomagala i bila je važna. I to je odmah ukinuto čime je Srpska napredna stranka došla na vlast u Beogradu. Jeste i ponovo je uvedeno krajem prošle godine, odnosno penzioneri su dobili neku nadoknadu, ne znam, 5.000 dinara pred izbore. Penzioneri teško žive i to je sramota. Ljudi koji su odradili svoj radni vek, zaradili i stekli svoju penziju, to je stečeno pravo, vi im uzimate veliki deo toga, ostavljate one penzionere koji imaju penziju manju od 20.000 dinara, njima ne smanjujete jer nema kud više. I upravo tim penzionerima mi smo davali tu 13. penziju u visini od 20.000 dinara da bi oni mogli da sebi nešto malo dodatno priušte i da kupe sebi nešto treba. Njima ne treba za neke velike kupovine, provode ili ne znam nija šta, oni će sebi da kupe lek, da budu sigurni da će imati dovoljno, da svom unučetu daju neki džeparac. Često se desi da moraju da izdržavaju svoju decu i svoje unučiće, pa i tu doprinesu i sigurno da im znači da mogu nešto da im daju i da tih 20.000 dinara rasporede onako kako njima odgovara i kako im treba. Oni su uveli senior kartice, pričali smo i o tome, tu su popusti najrazličitije vrste, od popuste na jahanje na hipodromu do kupovine helikoptera i ne znam nija čega. Znate, to je takođe jedna vrsta neverovatnog ponižavanja ljudi. Penzioneri u prodavnicama najčešće imaju popuste, sve prodavnice, naročito prodavnice prehrambene, daju popuste. U ovim karticama nemate tih popusta uglavnom na hranu i na ono što im je najpotrebnije. I samo se pravi opet jedan privid da se tu nešto desilo, da se tu nešto uradilo i da oni mogu da uštede. Možda ću uštediti kroz tu senior karticu 200-300 dinara i to njima znači, ali to definitivno nije rešenje. Da li je rešenje da se na -7 stepeni, koliko je bilo juče u Beogradu, počne sa nekim radovima? Pa zar to nije, recimo, klasičan primer da radimo nešto pošto, poto, evo, ostalo još malo do izbora, pa daj da malo zamaglimo oči narodu? Jeste, to se sve vreme radi. Vi, mislim, najdrastičniji primer vam je trenutak kada počinje školska godina u septembru i vi imate raskopanu Slaviju, Ruzveltovu, Bulevar oslobođenja, sve to zajedno u isto vreme i pravite totalni haos u gradu naredna 3 meseca, a ne radite to preko leta, kada je u Beogradu mnogo manje ljudi, kada je inače vreme za građevinske radove zbog temperature i vremenskih uslova, -7, nikako nije vreme da se bilo šta gradi i pravi, jer nije ni onda čudo što ona sad betonska neka platforma na Slaviji
počinje da puca, jer jednostavno to ne ide jedno s drugim. Niska temperatura i Radovan Ruzveltova ulica takođe, posle prvog mraza to je sve popucalo i razlokano, kao da se nikad nije sređivala, a dato je 10 miliona evra za rekonstrukciju ulice od 2 kilometra. A ima neko na telefonskoj vezi? Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, ko je sa nama? Dobro jutro. Izvolite, u programu ste. Dobro jutro, javljam se iz Novog Sada. Dobro. Javljam se iz Novog Sada. Čujemo vas, izvolite. Interesujem ovu vezi penzija. Hteo sam da kažem, ovo penzije su nam umanjene 10%. Da, ali su penzije morale biti umanjene onda, jer bi penzije propale. Mi smo sada svi sigurni penzioneri. I ovo što je predsednik obećao povećanje, ispunio je. I obećanje i ovo sad ove godine što je rekao, ispunit će. Pa to su prazne priče što priča gospođa ova. Dobro. Dobro, vi živite bolje nego što ste živjeli ranije, kažete mi. Živimo bolje. Super, baš mi je drago zbog vas. Živi. Halo? Čujemo vas, nastavite. Ne čujemo vas više. Pa meni je drago da uvek ima ljudi koji žive bolje i da su zadovoljni time što im je 10% smanjena penzija zato što je tako moralo i oni sad osjećaju se, ne znam, kaže, sigurnim zbog toga. Šta to znači sad da smo mi sigurni penzioneri? Pa zato što, ja koliko sam sad shvatila iz gospodinovog izlaganja, moralo je da se smanji sve to 10%. Dobro. Jer da se nije smanjila penzija 10%, ne bi je uopšte ni bilo. Dobro. Tako sam ja shvatila gospodina i zato on sad ima penziju, bez obzira što je manja, i osjeća se sigurnije, živi bolje, dobio je ono što je predsednik Vučić obećao, tako da ja vam želim sve najbolje i svako dobro i drago mi je da ste zadovoljni. Tako je. Ali postoji veliki broj penzionera koji nije zadovoljan. Bio je kod vas i gospodin Mile Delić. Mile Delić, juče baš bio. Penzioner koji podržava našu listu broj 11, Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, koji je, kada je dobio tu pomoć o kojoj gospodin koji se javio govori, od 5000 dinara, vratio pomoć, napisao jedan ček, pošto nije imao keša, pa je napisao taj ček od 5000 dinara i vratio novac tada, mislim da je to bilo pre 2 godine, pa je premijer tada bio u pitanju. Jer jednostavno ne podnosi ponižavanje. On je izračunao, pošto je pilot u penziji, vojni pilot u penziji, pretpostavljam da ima višu penziju, da njemu stvarno uzimaju mnogo. I evo, do ovog trenutka, ja mislim, negde oko 500.000 dinara su njemu dužni. I svaki penzioner sada može da izračuna i da traži upit koliko mu država duguje, a mi ćemo se potruditi da tim ljudima pomognemo u smislu pravne pomoći, da ostvare svoje pravo i da im se sve to što im je od penzije uzeto vrati. Sada imamo tu primjer gde je uzeto 500.000 dinara i onda vi dobijete 5.000 dinara i osjećate se sigurnije. I onda ste sigurniji, srećniji, živite bolje i meni je drago. Svako ima pravo da kaže kako mu je. Vi ne možete sada da ubeđujete ljude. Ja moram da vam kažem, Tatjana, evo ovaj jedan specifičan primer, obzirom na to, meni se ljudi javljaju svakodnevno i iznose to kako žive i često tu čujem zaista vapaje preko telefona. Toliko mi je drago da smo ovih poslednjih 3-4 meseca čuli jedan svetao primer. Zaista moram da izrazim onako jedan posebno lep osjećaj. Tako, uglavnom mi se ljudi, naročito ti stariji, javljaju, sećate se i vi kada ste bili prošli put, upravo to, da nemaju novac za osnovne životne potrebe, da imaju jako male penzije od kojih ne mogu da kupe ni da se prehrane zapravo mesec dana, a kamoli nešto drugo. Ali dobro,
da je više ovakvih ljudi, gdje bi nam bio kraj. Imao nekog na telefonskoj vezi. Hajde da čujemo kako vi živite danas. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pozdravljam voditeljku i gošću. Sa gošćom se ja sam gledalac iz Sombora. Gospođu lično ne poznajem, ali smo bili na jako puno skupova zajedno. Dobro. Ja sam jedan od tih koji učestvuje u zadnjih 25, 6, 7 i 8 godine i tako dalje. U svim dešavanjima koja se dešavala u zadnjih tih godina. A teo sam samo da dam neku moju, zapravo viđenja nas iz provincije, iz provincijskih gradova, tako da kažem, pošto smo učestvovali na mnogim mitinzima Beograda, Novog Sada, Kragujevca, Niša i tako dalje, da stiče se dojam i utisak da Beograđani vikendom ne izlaze na izbore. Oni se jednostavno petkom spremaju posle podne, odlaze na Zlatibor, Kopaonik i druge destinacije i njih izbori ne interesuju. E zato ja ovog puta apelujem na Beograđane, apelujem da izađe, da ne dozvole da 350.000 ljudi koji dobije Srpska napredna stranka glasova da u ime tolikog broja vlada je građanin Beograda koji ima nepunih 2 miliona stanovnika. Znači, nas iz provincije je prosto molba da ljudi izađu na te izbore. A koga će da biraju, koga će da zaokruže, to je njihova lična stvar, ali da izađu. Ja bi se još samo, ako imam vremena, nadovezao na prethodnog govornika, taj koji je iz Novog Sada zvao, pa ja bi ga samo, ako sluša to, ako gleda, pitao ga šta da ja radim, ja sam 58. godište, imam 40 godina radnog staža i treba da idem u prevremenu starosnu penziju koja mi se umanjuje. Znate, gospođa ovaj koja je s vama sagovornik, umanjuje se da za 20% trajno. Znači, mene sada država kažnjava zato što sam mlad počeo da radim i što sam 40 godina izdvajao u sve te fondove koji su i propali i nisu propali i tako dalje. I ja sad bukvalno ne znam šta da radim. A gospođa zna da je pokrenuta na nivou Demokratske stranke, da je pokrenuta, odnosno oformljen je taj forum penzionera, da se to pokuša na neki način sudskim putem da se tim penzionerima vrate oduzete penzije koji su već u starosnoj penziji. A šta da radimo mi ovi? Jer nas mnogo ima, sigurno nas ima mnogo koji ne možemo u penziju. Zamislite vi meni i mnogima da skinu 7, 8, 9, 10 hiljada dinara sa penzije zato što smo, eto silom prilika, imamo 40 godina staža, imamo 60 godina života. E tu su neke stvari koje će sigurno biti pokrenute u neku narednom periodu, ali opet ja apelujem i molim Beograđane da izađu, da ne dozove, da jedna određena grupa, jer mi smo tako u Somboru prošli. Prošli tako, došli su neki od nekuda i jednostavno su uzeli stvar neke u svoje ruke i ako je gospođa bila u Somboru, bila je sigurno, videla kako naš grad izgleda i to je sve urađeno za vreme demokratske opozicije, odnosno pozicije u to vreme, tako da, eto, da ne bi prošli kao mi Somborci, neka izađu na izbore i da jednostavno iskoriste svoje pravo. Hvala lepo što sam ovako mogu bio podržiti. Hvala vama što ste se javili. Pa jeste, ta izlaznost je jako važna, ali s druge strane, to smo baš i juče komentarisali, dobra organizacija izgleda pola određenog posla. E sad, sa jedne strane imamo zaista Srpsku naprednu stranku koju ne možemo da osporimo da je i tekako dobro organizovana. Od toga da kada treba da se upišu novi birači, tačnije da se dosele neki ljudi u Beograd, oni to vrlo brzo organizuju. Sa druge strane, kada treba da se dovedu ljudi na miting, kada treba da se bojkotuje Sanda Rašković Ivić, oni sve to vrlo dobro organizuju. Isto tako će organizovati svoje glasače da oni izađu. Šta je sa glasačima opozicije? Da li njih ima neko da okupi, osim evo što upućujemo svi zaista poziv da treba izaći? Pa ono što je osnovno je da pokušamo da upravo te birače koji su neodlučni ili koji ne izlaze na izbore, pokušamo da
animiramo. Ljudi treba da budu svesni da je pravo glasa nešto što im je dato kao sloboda. To je trenutak u kome oni mogu da odluče o mnogim stvarima i o tome kako će da žive, kako će živeti Beograđani posle ovih izbora, ali i svi drugi. Da su se ljudi vekovima borili za to pravo glasa i to nije samo pravo, to je i dužnost. Građanska dužnost da izađete na izbore, jer vi ste ti koji odlučujete o svojoj budućnosti. Mi koji smo u strankama, u pokretima, u grupama građana koji učestvujemo na ovim izborima, dajemo sve od sebe da pokušamo da ljudima objasnimo o čemu se u stvari radi i da su promene neophodne. I zato je najvažnije da svako od nas pogleda sebi u ogledalo i kaže ajde da uradim ono što je do mene. Jer svako od nas u tome učestvuje. Mi često, gospodin je u pravu, u Beogradu smo nekako dosta opušteni što se toga tiče. Jeste. I mislimo to će neko drugi uraditi za nas. E pa neće niko drugi uraditi za nas, moramo sami da uradimo nešto za sebe, za svoju decu, za svoju porodicu, za svoj grad i na kraju za svoju zemlju. Ako je ljudima dobro, čuli smo ima i takvih, nema nikakvih problema, nemojte da glasate. Ali ako mislite da su promene potrebne, da nije dobro, da živimo u jako teškim vremenima, da je narod siromašan, da je narod bolestan, da je narod ucenjen, potcenjen, izađite na izbore da ovu bahatu vlast sklonimo. Kad smo već kod bahate vlasti, evo Aleksandar Vučić je za Blic izjavio da će biti razočarani svi oni koji samo žele gradsku kasu. Znamo da se ta gradska kasa pominje, uglavnom se vezuje upravo za Dragana Đilasa. Isto je predsednik Srpske napredne stranke govorio o tome kako je Đilasov jedini motiv ponovnog vraćanja u politiku upravo to da isprazni tu gradsku kasu. Vidjet ćemo kako su oni praznili gradsku kasu. Vreme će pokazati, sve dođe na svoje. Jednog dana se sazna ko je šta radio i kako je radio. Što se Dragana Đilasa tiče, čovek je jedan od retkih koji u politiku ušao kada je već bio finansijski obezbeđen. Imao svoju firmu i imao dovoljno novca. I to je ono što ljudi koji su trenutno na vlasti njemu ne mogu da oproste. Jer je radio, jer je sposoban i zaradio je. Dragana Đilasa gradska kasa nikada nije interesovala. On je čovek koji je došao da ovaj grad učini boljim, da stanovnici Beograda imaju jedan dostojanstven i pristojan život. Oni pričaju o dugu koji smo mi ostavili i to je već toliko, da kažem, izlizana tema. On je prvo bio 900 miliona, sad je 1.200.000.000 i non stop se sad to pominje. Ono što je jedino validno jeste izveštaj Fiskalnog saveta kao zvanične institucije ove države, Ministarstva finansija takođe zvanične institucije ove države, kome se kaže da je dug Beograda bio 400 miliona evra. Pritom, ono što je još bitnije, zna se tačno gde je taj novac otišao i šta je sve urađeno za 400 miliona evra. I kao što sam malo pre već rekla, u tom periodu do 47% budžeta je korišćeno za investicije. Znači, gradilo se, ulagalo se, napravili smo 3 mosta, 45 vrtića, 4 doma zdravlja, 9 škola, 1000 kilometara puta 998. Da. Veliki procenat tih asfaltiranih ulica je bio u, da kažem, ulicama koje nikada nisu imale asfalt.
i tako dalje i tako dalje. I tu je velika razlika, jer šta mi sada imamo i šta smo dobili, imamo fontanu, Beograd na vodi, tržne centre, nema mesta u vrtićima. Sve to lepo, ali lepo je kada prigradska naselja imaju kanalizaciju u 21. veku. Pa onda hajte gradimo i tržne centre. Evo sad obećavaju da će biti ta kanalizacija opet za dve godine. Za dve godine. Eto, dve po dve. Simptomatični dve godine. Dve godine su neki... Da, njihov rok za sve. Njihov rok za sve. Dobro jutro, poštovanje. Halo. Dobro jutro, izvolite. Gledalac iz Zrenjanina. Poštovanje. Izvolite. Hteo sam samo da pitam za umanjenje ovih penzija što se desilo prije 4 godine. Dobro. Predsjednik je bio obećao da će te iduće godine ili narednih godina i po dana da vrati onaj na sumu po rešenju i da vrati umanjeni deo što je skinuo. Šta se desilo sa tim slučajem? Dobro, evo, pokušat ćemo još jednom da objasnimo. Hvala vam što ste se javili. Tatjana, još uvijek ima onih koji, eto, možda nisu ljudi upoznati s tim šta im se dogodilo. To je naravno na nivou Republike i o tome republički organi odlučuju. Zbog toga smo mi planirali da vratimo tu 13. penziju, zato što mi ne možemo, kao grad Beograd, ne može da se bavi ovim pitanjima koji su na nivou države. Dobro. Ali obećano da će se vrati, to je privremena, to je odluka o privremenom umanjenju penzije koja nema rok. Znači, ne znamo da li je privremeno umanjenje penzije traje godinu, dve, tri, pet ili deset. I to je najveći problem. A to šta je obećao premijer ili predsednik, ja stvarno ne znam. Ne, pa obećao da će im vratiti penzije. I da li ispunjava svoje obećanja. To znate vi, dragi građani. Nisam sigurna, ali evo, građani znaju sve što je obećano nije ispunjeno, tako da... 3 minute je ostalo do kraja našeg razgovora. Ja bih volila da se obratite svim biračima, bilo da su vaši, bilo da nisu vaši, eto uslovno rečeno kažem vaši. Eto, apelovali smo koliko je važno da izađu na izbore, a nekako evo u ovih 2 minuta da im kažete još jednom i zašto. Moraju da izađu građani na izbore, to je naš, mislim, moraju, predlog, trebalo bi. Što više ljudi izađe na izbore u Beogradu, veća je šansa da ovu vlast smenimo i da u Beogradu dođe do promjena, a onda i u celoj Srbiji. Ne treba da ostanemo kod kuće. Neki su ljudi zadovoljni, neki nisu. Izađite, glasajte. Ja bih voljela da glasate za neku od opozicionih stranaka i to ne svih, jer tu sad ima mnogo onih koji su, da kažem, kvazi opozicione, ali dajte svoj glas onoj listi za koju mislite da može da dobije puno glasova i koja će preći cenzus. Jer i tu je napravljen trik da se na vašem listiću nađe 24 lista i da vi više ne znate ko su, šta su, da te mnogi od njih neće preći cenzus, a da svi ti glasovi onda idu onome ko dobije najviše glasova, to će naravno biti Srpska napredna stranka. A lista broj 11, Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, i naša koalicija, da je Pokret slobodnih građana, Levica Srbije, Narodna stranka, su odmah iza, po izraživanjima, po rezultatima, odmah iza Srpske napredne stranke. I mi možemo ozbiljno da ih ugrozimo. I zato mislim da je važno da ako želite promjene, izađete na izbore, date svoj glas, ne dozvolite da vas niko ucenjuje, da vas niko kontroliše ili da se bilo čega plašite. To je vaših 10 sekundi gde vi iza paravana možete da zaokružite šta god želite
i to je vaše pravo, ali i dužnost. Hvala vam, Tatjana, na izdvojenom vremenu. Hvala vam u ime našeg gledalaca na svemu ovo što ste danas rekli. Hvala vam. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Nakon toga pridružit će mi se gospodin Dragan Marković koji dolazi iz Bora. On je nosilac liste Mi ili oni ujedinjeni za Bor ispred Narodne stranke. Tako da, ukoliko imate neko pitanje, već znate broj telefona koje neću ovom prilikom da ponovim. Dakle, gledamo vesti, a onda odmah nakon toga pričamo o izborima i van Beograda.